Ja se naslanjam na ovu temu da bih vas pitao nešto što već duže vremena planiram, a to je, Pirot je pun automobila, kolovozi su pretesni, drugi ring je pun pogodak, ali ću vas odatle da krenemo. Koliko ima automobila sada u Pirotu? Registrovali pa zvanične podatke o broju automobila ima Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali je, sigurno se taj broj kreće između 15 i 16 hiljada vozila. U poslednjih par godina broj automobila je doživio značajan porast, dakle taj broj od 15-16 hiljada je svakako ogroman za jedan grad veličine Pirota, što stvara velike probleme na saobraćajnoj mreži. Upravo zbog toga mi ćemo se i truditi u narednom periodu da forsiramo te neke alternativne vidove prevoza, biciklistički saobraćaj je svakako prava alternativa za motorna vozila, jer se iz prakse može vidjeti da je u nekim slučajima bicikl čak mnogo pogodnije sredstvo od automobila i po pitanju vremena putovanja i u ekonomskom pogledu i u svakom drugom pogledu. U svetu je nekako trend izgradnja tih kružnih tokova. Kod nas ih ima nekoliko, imamo i te semafore. Krenula je izgradnja drugog ringa, u jednom delu je završen, u jednom delu nije. Kako ćete rešavati kompletan drugi ring, s obzirom na to da će biti neophodno još u nekim ulicama, osim tu, uraditi te kružne tokove? Pa kružni tok je tehničko rešenje koje ima brojne prednosti u odnosu na klasične raskrsnice, tako da je prema projektnoj dokumentaciji predviđena izgradnja još dva kružna toka na drugom ringu, to je raskrsnica kod kasarne, raskrsnica ulice Srpskih vladara i ulice Kavak i raskrsnica Hajduk, Veljka i Vojvode Putnika, odnosno raskrsnica Čedra kod Pazarskog groblja. Kako iz vašeg ugla napreduju svi ti radovi kada je u pitanju konačno probijanje od Kozaračke ka drugom ringu? To je bilo dosta problema. Bilo je dosta sigurno problema, uvek postoji problema, pogotovo kada su tako kapitalni objekti u pitanju, sigurno ima imovinsko-pravnih problema, ali sve se to da rešiti, kao što može da se vidi, drugi ring se gradi, bit će izgrađen. Kada budu gotove i te raskrsnice koje su sastavni deo drugog ringa, ulica će doživjeti svoju punu funkcionalnost i pokazat će se koliko je značajna za saobraćaj.